Bajka za danas. Palčić. Jednom u davno vreme u jednoj maloj kolibi pored nepregledne šume živjela je jedna mnogo siromašna porodica. Otac je bio drvoseč, ali nije imao mnogo posla i sa mukom je odgajao svoju decu. Najmanje dete su zvali Palčić. Jedne godine posao krene toliko loše da je bilo dana kada nisu ništa imali da jedu. Jedne noći drvoseče je stegao srce i reče ženi: nemamo ni malo hrane za decu. Rešio sam ujutro da ih ostavim u šumi. Bolje da ih u šumi za jednu noć proštiru divlje zveri nego da se ovako muče. Žena je bila tužna, ali pomisli da je to za dobro njihove dece. No, Palčić je bio pod stolom i čuo je ovaj razgovor. Sledećeg jutra drvoseče je poveo svoju decu daleko u šumu, ali Palčić je bacao mrve hleba po stazi da bi mogao da pronađe tu stazu. Ubrzo otac ih teška srca ostavi sam, rekavši im da ide da naseče malo drva. Vreme je prolazilo i pala je noć. Tada je deci postalo jasno da njihov tata neće doći po njih. Uplašena što su sama, udariše u plač. Palčić se jedini nije uznemirio, no kada je pogledao na stazu, nevoljan ne nađe nijednu mrvicu. Ptice su ih sve pokljucale. Deca počnu da traže mesto gde će moći da prespavaju noć. Ugledale su svetlost u dubini šume i pođu ka njoj. Kako su se približavali, videše da je svetlost u jednoj kućici. Pokucali su na vrata i otvorila im je jedna žena. Ah, jadna deco, viknu, šta tražite tu? Zar ne znate da je ovo kuća strašnog džina koji zlostavlja čitav kraj i progoni decu? No, ona se sažali i uvede ih unutra. Ubrzo su se začuli koraci strašnog džina koji se vraćao kući. Dobra žena je sakrila decu u podrum da ne može da ih nađe. Strašni džin sedne za
zaspa dubokim snom. Kada je zaspao džin, deca su pomislila da je pravi trenutak da pobegnu. Međutim, on ih je osjetio po mirisu. Oboje čarobne čizme koje su ga činile silnim i nepobedivim i počne da ih juri. No, toliko se najeo da nije mogao da trči brzo i da ih uhvati. Na kraju, strašni džin sedne pod jedno drvo da se odmori. No, ubrzo zaspa. Tad mu se Palčić hrabro približi i lako mu izuje čarobne čizme koje su mu davale snagu. Zatim, pažljivo, da ga ne probudi, veže ga čvrsto, da ne može da se oslobodi. Deca uzmu čarobne čizme i otrče u selo da saopšte radosnu vest. Seljani su se mnogo obradovali što su se oslobodili strašnog džina. Ta napast ih je mnogo godina mučila i uzimala im sve što bi zaradili. Čak i žena strašnog džina se obradovala kad je čula šta mu se desilo, zato što je bila dobra i izborena njegovim zlim delima. Da bi pokazala svoju dobrotu, ona Palčiću pokloni džak pun zlatnika i dragog kamenja. Tako, deca se vrate svome domu, gde su ih roditelji dočekali sa radošću. Znali su da više nikada